U sredu oko 18:30 u Batajnici u pomoćnom objektu zatečena je mrtva MM stara 16 godina. Devojčica se, kako se saznaje, ponašala normalno ceo dan i ništa nije ukazivalo na tragediju. Kako su rekli rođaci devojčice, ona je živjela u kući sa babom i dedom, dok u susednoj žive njeni roditelji i sestra. Predveče je tražila babiju palačinke, pojela je jednu i rekla da ide da prošeta psa. Kada je majka došla kući, primetila da je pas u dvorištu i odmah je krenula da je traži. Zatekla je u šupi obešenu o gredu, navode rođaci. Kako kažu, devojčica je bila odličan učenik 10. Beogradske gimnazije, trenirala je košarku. Svi su šokirani tragedijom jer je uvek bila vedra i nasmejana. Napominju da nije imala dečka, niti se žalila na neke probleme, tako da nikom nije jasno zašto je digla ruku na sebe. Policija je satima obavljala uviđaj i utvrđeno je da nema tragova nasilja.